Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruh deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Ako bi vas neko pitao da li ima bilo kakvog dokaza i dolopoklonstva u vašem životu, kako biste odgovorili na to pitanje? Većina nas koje su primili Mesija Jošua, odgovorili bismo apsolutno ne. Da smo mi posvećeni gospodu gospodara i kralju kraljeva. Ali pre nego što prebrzo odgovorite, morate da uradite ono što je u hebrejski rečeno. Ima jedan izraz, to znači da napravimo popis svog života, svojih misli, svojih postupaka, jer je veoma lako da taj idolopoklonički duh uvuče u život vernik. Uzmite Bibliju i pogledajmo Evanđelje po Marku 8. poglavlje. Marko 8. poglavlje. Prošle nedelje smo započeli ovo poglavlje i vidjeli smo veliko čudo gde je Isus hranio četiri hiljade. Odmah zatim, fariseji su došli kod Mesije, prešli su veliku udaljenost, ne toliko zato što ih je zanimala istina, već su želeli da ga uhvate u zamku. A šta se desilo? Videli smo da on nije igrao u njihove ruke, odmah je otišao. Želim da uh, pokupimo naše proučavanje tamo gde pismo zapravo želi vratimo se tu gde su se vratili na jedno od, u jedno od sela blizu Galileje. Počinjemo sa 14. stihom 8. poglavlja Evanđelju po Marku. Govoreći u učenicima, mi čitamo u 14. stihu. Kaže, zaboravili su da uzmu hleb, imali su samo jedan hleb i oni su se međusobno raspravljali govoreći o ovome u čamcu. Znači, fokus je bio na činjenici da su putovali i zaboravili su da uzmu hleb, hranu za život. A kad su to rekli, šta se dešava? Sad pogledajmo 15. stih. Mesija počinje da ih podučava, da im da istinu. I poučavajući i govoreći, kaže, pazite, čuvajte se. Sad je veoma važno da obratimo pažnje na ove dve reči. Kaže, pazi i budi svestan. To su dve reči, to su sinonimi, odnosno uh, imaju isto značenje. Vidi, gledaj. Nema velike razlike između njima. Dakle, postaće veoma važno kasnije ove dve reči u pravom tumačenju ovog pasusa. Zato on ih upozorava, upozorava da paze, da vide šta se događa. A on kaže, pazite se kvasca farisejskoga i kvasca i rodovog. Ove dve osobe su veoma se razlikovali. Fariseji, to je grupa fariseja i Irod. Ali nešto su imali zajedničko. Oboje su imali ono što je Ješua nazvao kvasce. A ovaj kvasac je imao veze sa percepcijom. Kako oni vide stvari. I ono što im je bilo zajedničko, iako su bili mnogo drugačiji, ovo su imali zajedničko, svi su videli svet i oni u njegovom središtu. Da su oni najvažniji aspekt. Fariseji koriste svoju versku tradiciju da bi se postavili i da daju sebi status, stas, status u zajednici. Irod koristio je također religiju i vrlo, vrlo slične svrhe. Irod se sada ponosio time što je car jevreja. Ali ako znamo malo o njegovoj istoriji, on nije bio jevrejim po rođenju, bio je edomac, bukvalno neprijatelj, prema spisima naročito, proroštvima, on je bio neprijatelj Božjeg naroda. I znao je da kao edomac Izrael nikada neće primiti za kralja. Pa šta je učinio? Prešao je jude, u judeizam. A to obraćenje nije bilo zato jer je primora na, na Mojsiju istinu, Ne, video, ne zato što je video nadu proroka što je pao pod uverenje i želeo iskupljenje. Ništa od ovoga nije bio razlog, nego samo da on pobedi i bude kralju Jerusalim. Dakle, obu, obe grupe bile su motivisane na osnovu sebičnih razloga. Šta se dešava? Mesija počinje da govori, upozorava učenike govoreći gledaj, pazite kvasca farisejskoga i irodovog. Sad, umesto da ispituju svoj život, šta rade? Oni žure sa zaključkom. Pogledajmo 16. stih. Sad su počeli da rade nešto. Oni su započeli, a reč ovde je mesto koje imamo, englesku reč, za nešto što je logično. Nešto što je racionalno. I kada gledamo na duhovne istine, ne možemo uvek da koristimo logiku ili obrazloženje Moramo se jednostavno pokoriti istini, Božje. Ali oni to nisu učinili, oni su razmišljali o sebi. I počeli su međusobno da uh, racionalizuju da je to zato što nisu imali hleb. To je dovoljno hrane da je rekao tu Izio. Oni su shvatili termin kvasac ili kvasac koji se odnosi na hleb i veruje da je to ono što je on isticao. Ali zapazite njegov odgovor u 17. stihu, nešto potpuno drugačije. I znajući, odnosno znao je njihove misli, razumeo je gde su bili duhovno i moramo nešto da istaknemo. Učenici to jednostavno ne shvataju. Oni ne dolaze do istine kroz ova četiri evanđelska je, nisu mislili da će Mesija umreti. A nakon što je umro, nisu mislili da će ustati iz mrtvih. Nisu imali nikakvih vernih očeki, verskih očekivanja šta će Bog učiniti sa svojim jednodinorođenim sinom. Bili su bez vere, nisu shvatali istine Božije i moramo se zapitati zašto je to bilo. Pa pogledajmo ponovo 17. stih. I znajući, to jest Ješua, znajući gde su bili duhovno, on im kaže, zašto se raspravljate? Znači, zašto razmatrate u skladu sa svojim, svojom perspektivom? Zašto stvari ne vidite drugim e, rečima iz Božije perspektive? To je zato što kaže, nemate hleba? Da li još uvek ne razumete i ne znate Sad većinu vremena te dve stvari čujemo i mislimo da idu zajedno, ne znajući i ne razumejući. I jesu, ali nisu jedno te isto. Zašto to kažem? Neki ljudi veruju da kada nešto znam, onda ću razumeti. Ali istina iz pisma je ovo, saznanje Božje istine otvara na novu dimenziju. Poznavanje istine o Bogu dovešće do toga da shvatimo stvari iz Božije perspektive. Kada odbacujemo istinu, nećemo razumeti šta Mesija radi, šta želi da radi u našem životu i šta će raditi u vezi sa svrhama i planovima Božijem. Pa kaže nešto. Pogledajte ponovo 17. stih na kraju. Kaže da li još uvek ne znate i ne razumete. I posljednji deo tog stiha, 17. je vrlo nezgodan. U načinu i stilu na koje je napisan. Sad, tu je problem. Mnogo puta kada najdemo na tekst koji je pomalo zbunjujući, nespretan, teško razumljiv, šta rade prevodioci? Prikazuju ga na vrlo jednostavan način. Drugim rečima, oni nam to tumače, a to ne bi trebali da rade. Vidite, ja volim kada pismo nekad postaje teško, jer onda čovjek zastaje to dovode do toga da neko zastane, stane na kolena, traži Božiju istinu, da Bog bude njegov učitelj, da Bog otkrije ono što govori. I nezgodno je jer tik jedan pored drugog u ovom stihu postoje glago, glagol, i particip, sada obično jedno ili drugo, ali ne oboje, ne zajedno, ne na ovaj način. Prava reč je, prva reč je particip i ona ima veze sa onim što je otežano, što je postalo teško tokom određenog vremenskog perioda. Drugo, to ima veze sa sledećom rečiju, to je glagol koji ima veze sa imati nešto. A, a šta je predmet ili objekt? Srce. Dakle, govori o tome da imaju srce koje je postalo teško ili tvrdo. A to je veoma važno za nas da razumemo. Nije kao što bi neki poučavali, kao što to čine u vezi sa Faraonom u knjizi uh, izlaska, da je Bog upravo posegnuo i otvrdnio uh, otvrdio Faraonom srce i slično tome mogli su da protumače na isti način da je Bog utvrdio srce učenika. Ali to nema smisla jer ih Mesija uh, zapravo korava zbog toga što ne znaju ne opažaju ne razumeju ove stvari i nema smisla da bi Mesija bio znemiren zbog toga razočaran ako bi bog na kao nebeski otac bio taj koji ih je naterao da budu u tom položaju sad je važno oni imaju tvrda srca ali ono što je vitalno videti da su im postali Tako, zato što su bili u pasivnom raspoloženju, a šta ih je navjelo na to? Jer su na situaciju gledali iz ljudskog stanovišta. Gledali su to sa svoje tačke gledešta, sa sobom na mestu, broj 1. To će reći da su bili prvi. Sada, kada bi nam pomogli da shvatimo, pogledajte sledeći stih 18. Stih čitamo. Imate oči, ali ne vidite. Imate uši, ali ne čujete. Mnogi ljudi bi to možda mogli pročitati i verovati da Mesi jednostavno govori taj stih opisujućih. To je tačno, ali to je samo polovina tačno. Ono što je važno je vidjeti da ova fraza koja je imate oči, ali ne vidite, imate uši, ali ne čujete, navodi starog zaveka, zaveta odlomka iz knjige psalma, zapravo 135. psalam. I ovde je ključ. Kad god postoji tekst citiran u Novom Zavetu iz jevrijskih spisa, ono na što moramo da pogledamo je kontekst. A taj psalam, psalam 135, je feoma dobro poznat bilo koje religijoznoj jevrijskoj osobi. Kažem to jer čitamo psalam 135 svake subote u sinagogi. Ako znate ovaj odlomak iz pisma, on u psalamu 135 ne govori o čovjeku, već govori o idolima. Ako pogledamo kontekst, idoli mogu imati oči, ali ne vide. Možda imaju uši, ali ne čuju. A oni nisu instrumente blagosiljanja. Dakle, ne bismo trebali stavljati akcenat na idolopoklonstvo, što znači da idolopoklonstvo je imalo nešto zajedničko. Nije bilo važno kojeg idola možete odabrati, koje statuji biste se mogli pokloniti, šta biste mogli reći u svojim molitvama o, o ovom idolopokloničkom bogosluženju. Svi su imali nešto zajedničko, to je obožavanje idola kako bi mogao dobiti nešto od toga. Oni, oni su hteli uslišenu molitvu, želi su nje, njihove molitve, njihovi zahtevi, njihovi planovi da budu blagosloveni. A ako ne, onda bi smrvio tog idola i otišao i zabere novog idola. Ali ono što trebamo da vidimo je ovo. Ako je to naš pristup gospodu, kralju nad kraljevima, nećemo biti blagosloveni. Nismo razumeli duhovnu istinu i nećemo je Opažati. Dakle, ono što je Mesija govore u ovom odlomku je da ne znate i ne opažate, ne razumete, govorit učenicima jer je fokus vašeg života upravo to. Vaš život, a ne ono što Mesija o čemu se radi. Sad, o čemu se radi kod njega? Pa kaže nam, idemo dalje, 18. stih, na kraju kaže, zar se ne sećate? Upravo je podučavao učenike o tome šta je najvažnije u Mesijovoj nameri, zašto je došao na ovaj svet. I to bismo mogli rezimirati jednom reči, carstvo. Mesija uvek govore carstvo. Vidimo da je on učio parabolu za parabolom, posebno u Matejevoj knjizi, u Lukinoj knjizi, o carstvu da bismo ga mogli pravilno razumeti. Da bismo znali ne samo kako uči, o carstvo, kako uči u carstvo, već kako živeti taj način života carstva danas. Dakle, naglasak je bio na carstvo i vidjet ćemo u sledećih nekoliko stihova šta je osnovno znati ako imate znanje, duhovno znanje i imate percepciju, duhovno razumevanje u pogledu carstva. Idemo dalje, 19. stih. U osnovi ih je pitao, kaže, kada je bilo prelomljeno pet hlebova, kaže, kaže prelomljeno je za pet hiljade, a onda se postavlja pitanje, koliko komada prelomljeno hlebova je bilo ostalo. Pitao ih, a oni mu kažu 12 korpi. Isto tako je 20. stih. A kada ih je bilo 7, što znači 7 hlebova, a bilo je za 4000, koliko je kočara bilo punih komada? Koliko je bilo prikupljeno ostalo? A oni su mu odgovorili 7. A onda zapazite šta on govori, 21. stih, i reče im. Da li ste još uvek bez razumevanja? Ne možete da opazite. O čemu on govori? Pa ovde su opet brojevi važni. U Svetom pismu dva broja koje je ovde izraelskim e, plemenima u opštem smislu je sedam posvećenje i odvajanje za posebnu svrhu, a a 12 je bilo znači plemena izraelskim i zapravo to je bilo fokus mesije u vezi carstva. Uvek je bilo carstvo znači. I ovde je ključ. Ako želite kraljevstvo, carstvo da dođe, onda se pobrinete da živite posvećen. Da Izrael bude posvećen. Odnosno, Izrael počinje da se izdvaja za svrhu Božju. Jer to carstvo neće doći dok Izrael ne bude u isprvom odnosu sa Bogom. I zato oni koji govore teologiju zamene, oni koji misle da više nemaju nikakvog značaja za narod Izrael, jevreski narod, zemlju Izrael, grad Jerusalim, oni koji uče da su sve te stvari skončane, završene, zamenjeni su nečim drugim, svi ti ljudi ne znaju istinu. Oni nemaju razumevanja. Oni nisu deo onoga gde Bog želi da povede svoj narod. Zapravo oni su prepreke, oni su poput učenika, oni ne znaju i opažaju šta zabrinuti se za druge stvari, a ne za carstvo. Stvari kojima se Mesija bavi. Sad, da bi vratio ovu stvar na pravo mesto, kući šta Mesija radi, on čini čudo. I to nam želi nešto reći. Toliko puta u Svetom pismu, u stvari, To je gotovo bez izuzetka. Vidimo Mesiju kako poučava i odmah potom čini čudo. Zašto? Da bi potvrdio to učenje. Čudo je poput vizualnog pomagala koji potvrđuje istinu koju je upravo podelio. I upravo to će učiniti u ovom odlomku. Pogledajte e, 22. stih kaže Uđuše u becajdu ili vitezdu. Sad Vitezda je bila jedna od tri sela duž Galilejskog Becajda, a, koje je Mesija, i do, kaže, došao i prokleo i kaže, vrlo jednostavno zbog nevere. I uvek možete vidjeti neveru u čovjekom životu, jer je njihov fokus na samima njima. Nedostaje asintovim ili dobra dela. Oni ne slede stvari Božije i ne podređuju se istini Božije. Pa još jednom 22. stih. I uđe u, u Becajdu i dovedoše mu slepca i obsedali su ga, e, to jest e, nagovarali su ga da ga dotakne, da stavi ruku na njega. Mesija u 23. stih odgovara na ovaj zahtev, ali na jedinstven način. Sjetite se da je Becajda Vecajda poznata po čemu? Nedostatku vere, neverice. I zato 23. stih kaže, uzrešći slepca za ruku, on nešto je učinio. Izveo ga je van sel. Sad je ovde opet pomalo neprijatno u grčkom jeziku. Koristi glagol koji ima prefiks za izvan, izveo ga je, implikacija van grada, ali da bi se to naglasilo, postoji reč van, znači spolje, Dakle, to je suvišno, ali ne zbog bilo kog drugog razloga, već da se naglasi činjenica da su napustili Becajdu. Ovo mesto never, never. 23. stih i uzevši ga za ruku, to je ruka slepca, izveo ga je van sela i šta je uradio? Pljunuo mu je u oči, u njegove oči. Zašto je to učinio? Pa pljuvanje, ne možemo se osvrtati na Sad ponovljen zakon 25. poglavlje, pljuvanje se doživljava kao prokletstvo. I moramo nešto da razumemo u vezi sa ovim slepim čovekom. Ovaj slepac nije bio poput onog Jovana 9. poglavlje koji je rođen slep. Otkud mi to znamo? Jer vidjet ćemo za nekoliko minuta da se u tekstu kaže da mu je vide vraćen. To znači da ga je imao i izgubio. I obično se u svetim pismima slepi e, svetim pismima slepi pojedinac vidi ne samo doslovno slep, već i kao način govora o nevernosti ili neveri. Onome koji e, propušta Božje istine, a kome nedostaje duhovna percepcija. Dakle, ovaj čovek personifikuje Becajdu. On takođe personifikuje učenike. Eto, zato sam rekao, ako učenici mogu da propuste stvari, mogu propustiti Božje istine. Da ih se može e, grditi zbog toga što imaju delopokloničke prakse u svojim mislima, onda i vi možete, ili ja. Toliko toga se danas uči, sređuje se i pokušava da ljude uvede u gospodnju zajednicu kroz sebične ciljeve. To jest, dođi u veri i ti ćeš da dobiješ ovo. Dođi u veri i Boži dolazak ćete na ovaj način blagosloviti. Umesto da kažete dođite i služite ciljevima carstva, pa šta on radi? Izvodi ovog čoveka napolje, pljuje mu u oči, stavlja ruke na njega i pita ga i opet vrlo nezgodne rečenice. Većina Biblije želi da to izgleda, da zapravo to izgladi, ali doslovno je neprijetno, jer Mesija nešto, nešto pred uh, oseća to jest očekuje. Nema iznenađenja za Ješu, Bog zna sve stvari. I sve u pismu se događa sa određenom namerom, što znači da je napisano na određeni način da bi se prenela istina. Ovo što doslovno kaže, ako ono što vidiš te, sada, niko ne bi tako pričao, ali postoji svrha. Želi da zna da li ovaj čovjek vidi, Mesija, da sada, mesija sada zna sve stvari, To nije napisano za njega, već napisano za nas. Predviđa da nešto nije u redu. Kada kažete ako niste sigurni, pa Mesija nije nesiguran. On skreće nama pažnju na ono što ovaj čovjek vidi. Mesija započinje ako i zatim kaže šta vidiš. I e, Mesija razume da će videti nešto. Vrlo jednostavno. Šta je to? 24. stih. Podigavši pogled. Misleći da povrati vid, kaže, vidim ljude koji su poput drveća. Sad još jedno nezgodna gramatika. Kaže, hodaj. A šta, a šta on radi? Pa vratimo se. Ako hoćete, na 15. stih, setite se kada je Mesija razgovarao sa učenicima i rekao, pazite, pazite ili gledajte te dve reči. On je iskoristio dve reči u ovom stihu kada o, kod slepca. Kada je sada u stanju da vidi i govori, on kaže, ja ljude vidim kao drveće. Ja vidim kako hodaju. Dva puta. Ovde, ove dve reči sinonim za videti. I najvažnija stvar ovde je, Da on vraća našu vezu sa učenicima što znači da su učenici bili u istim stvarima nisu stvari pravilno doživljavali nisu razumeli carstvo kao ni ovaj čovek zašto to kažem pa pogledajmo ponovo 24. stih kaže ja vidim ljude kaže on kao drveće vidim hodaju Ako ne razumete jevresko poreklo uh, ili pozadinu, propustit ćete veoma važnu istinu u ovom stihu. Terving hodanje ima veze sa načinom života. U knjizi psalma, psalam broj 1, ljudi su slični drveć, ne samo tamo, već na mnogim mestima, posebno u Novom Zavetu, muškarci se upoređuju sa drvećem. Ili ljudi. Zašto? Jer drveć je pozvano da daje plodove a mi smo pozvani da činimo isto, da činimo dobra dela, plodove. Sad je u tome poenta. Kada pogledate pojedinca, on bi mogao lepo da počisti. Možda bi obukao lepu kravatu, da bude lepo sređen, očišćen, kaput lepo da se dotera. Možda je vrlo, vrlo spolja religioza. Ide u sinagogu svaki dan, ide, moli se svake nedelje, bilo šta drugo, ali možete reći da dobar je čovek. Ali vidite, ljudima je vrlo lako da odaju jedan utisak, a biti vrlo drugačiji. Zašto? Zato što smo prevrtljivi. Ali drveće ne, baš tako. Drveće, kad ih pogledate, možete videti. Ima lišće, ima zelenog lišće, ima plodova. To je zdravo drvo. To drvo daje dobro plodove. Pa je dobro drvo. Pa ono drvo tamo smeđe, listovi su mu e, truli, plod je nekako truo. I znate šta, to je loše drvo. Dakle, drveće znate u sekundi, dobro ili loše. Ljudi, ne baš tako. Evo ključ, u Carstvu Božijem. U Carstvu Božijem neće biti prevare. Neće biti ništa skriveno. Sve će biti otkriveno. Ljudi će šetati, to je sponašati se, zapamtiti taj izraz hodanje na hebrskom je pojam halaha, -ha, što znači jevreski zakon, parametri jevreskog načina života. Dakle, kada se govori o tome da neko hoda, govori se o njegovom ponašanju. O Carstvu Božijemu vidjet ćemo ponašanje ljudi, vidjet ćemo ljude kao drveće, znaćemo u sekundu, ali ovaj čovjek nije spreman za carstvo. A ono što on ovde kaže je da ovi učenici nisu bili spremni za carstvo. Pa šta se dešava? Pa pogledajte, ako želite, sledeći stih 25. I zato je opet stavio ruke na oči i pogledao i šta? Njegov vid je bio vraćan. Znači natrag na šta? Na njegovo ljudsko stanje. Natrag na to kako smo u ovom svetu. I kaže, i pogleda je ovog i sve stvari je video jasno, odnosno sa ove tačke gledišta, sa ovog sveta. I on ga je poslao u 26. stiku, Mesija ga je poslao u svoju kuću govoreći, ne ulazi u selo, odnosno ne vraćaj se onim stvarima nevere. Kreni napred. stavio je ovog čoveka na mesto gde je bio kao i svim i imao je sad odgovornost da veruje, da se uzda u Božje obećanja, da odgovori na reč Božju i da se pripremi za carstvo Božje. Ali da li će on to učiniti? Pa bolje pitanje je, da li ćemo to učiniti ti i ja. Zavisi od nas samih. Ako se prvo zadržimo, propustit ćemo. Vratit ćemo se u selo, na verstva, te kada tragamo za istinu, u potrazi za duhovnim znanjem imat ćemo razumevanje koje nas postavlja spremne za carstvo Božije. Pa to ćemo, tu ćemo završiti do sledeće nedelje i završavamo našo, našo proučavanje u osmom poglavlju sledeće nedelje. Complete our study of Mark chapter eight. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radioizdanje loveisrael.org. Opet, da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Došleđeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u naše Mesije Yeshua i dok sa njim. Shalom iz Izraela.